Шоу, кој вам убрзава пулс. Добар дан, поштовање, како сте? Добро, хвала на питање ви. Добро. Не е лошо. Сад подношливо. Сте били на карполиграфу ранија? Нисам, ово е први пут. Надам се и последни. Можемо покушамо? Можемо. Srce lupa. Gledat ćete. Da li je tačno da se od skandala u Zvezdama Granda niste čuli sa Sašom Popovićem? Test počinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Vanja Knežević? Da. Da li tačno ste uporedo išli u dve škole? Da, u medicinsku i u muzičku školu. Koji instrument? Klavir. Ali odsjek scensko pjevanje, tako da sam se više bazirala na pjevanju nego na sviranju. Je naporno ići u dve škole? Pa nije. Samo dobra organizacija i to je to. Da li patite zbog toga što potičete iz malog mesta? Ne, nemam komplekse tog tipa. Čak moj najljepši period je period odrastanja u tom malom mjestu i to ne bih mijenjala ni za što u životu. Da li je tačno da više niste u kontaktu sa Marijom Šerifović? Ne, nije tačno. Čujemo se povremeno, kad je tako neki praznik ili slava i slično, i to je to. A da li je tačno da ste imali smrtni slučaj pre takmičenja u Zvezdama Granda? Ne neposredno prije takmičenja. Nekoliko godina prije takmičenja mi se desio smrtni slučaj, zbog čega sam odlučila da pjevam jednu pjesmu u takmičenju, to je namjenski izabrana pjesma. A, to ste posvetili. Tako je. Da li je tačno da ste zbog takmičenja odlazili kod psihologa? Ne, nije tačno. Bilo je situacija kada sam mislila da možda imam potrebe da odim, ali nisam otišla. Da li je tačno da se od skandala u Zvezdama Granda niste čuli sa Sašom Popovićem? Da. Tačno je. Ljuti ste na njega, što? Ne, nisam ljuta, ali nije bilo potrebe da se čujemo. Da li je istina da je vaš otac razgovarao sa Sašom Popovićem? Da, istina je. Razgovarali su dan prije same diskvalifikacije. I? Pa i pričali su o tome da li ću biti diskvalifikovana ili ne. Sutradan su me nazvali i bilo je zvanično. Da li mu je tada Saša rekao da zbog jednog člana žirija ne može da nastavi takmičenje? Nije mu baš direktno tako rekao. Rekao je da su mišljenja podijeljena i da mu treba vremena da razmisli i da je on više na strani žirija, naravno. Sutra su mi javili da sam diskvalifikovana zvanično. Da li je tačno su vašim sestrama pretili putem društvenih mreža? Ne, nije tačno. Ne. Da li vam se dešavalo da su vas ljudi osuđivali na ulici kad vas vide? Ne, nije bilo takvih situacija. A da li vam se dešava da patite kada je ljubavni život u pitanju? Ne. Ni da patim, ali je definitivno da ljubavni život trpi zbog svih drugih obaveza. Tako da mi je samo žao zbog toga što to trpi. A da li je tačno ste godinama krili ljubavnu vezu sa jednim pevačem? Ne. Dobro, test se završava. Molim vas da ostanete mirni. U nastavku. Tačno je da ne želim da izložim svoje partnere u javnosti zato što smatram da treba da bude privatna stvar i da ako sam ja tu prisutna da ne moraju biti i oni, tako da... E, gospođice Knežević, gotovi smo. Kako je bilo iskustvo? Tam nije prijatno nikako. Valjda neću imati traume poslije ovoga. Nećete. Nažalost, niste prošli test.
dva pitanja su sporna. Dešava se. Prvo je ovo da su vaše sestre primale pretnje putem društvenih mreža. Rekli ste da ne, ali... Pa mislim, ja koliko znam nisu. Vjerojatno možda i bilo nekih poruka i nisam sve ispratila. Mislim, u tom periodu kada su svi mogući slali poruke, kada je bilo previše svega i kad nisam možda sve ni stigla da pročitam, moguće da je bilo tada. Znači, bilo nešto ne tako prijatno. Pa, vjerovatno da jeste. I drugo pitanje, šta ćemo sa ovom ljubavnom vezom? Kaže da tu isto nešto niste bili iskreni, šta, o čemu se radi? Pa da, nije tačno da sam krila ljubavnu vezu sa pjevačem. Tačno je da ne želim da izložim svoje partnere u javnosti zato što smatram da treba da bude privatna stvar i da ako sam ja tu prisutna da ne moraju biti oni, tako da... Ali nije partner iz te branše, nije pjevač. Pitanje. Dobro. Sve ostalo ste bili iskreni, tako da hvala vam na gostovanju i na odvojenom vremenu. Hvala, doviđenja. Prijatno.